to da nema nikakvih zapisa. Jesi li našao nešto? Šta? Dobro, potražiću. Ovde nema ničeg. Nije valjda da si zaspao. Nipošto, nisam zaspao. Problem je u ovim knjigama. Kad god ih otvorim, oči počnu da mi se zaklapaju i onda potpuno nesvesno... Da, razumem. Zar se nismo složili da istražimo to što je Richard ranije spomenuo? Čak i ako si drugi učenik koji je ušao na akademiju pod posebnim okolnostima, bolje bi ti bilo da mi se obraćaš sa poštovanjem. Zar ne bi naši mudri učitelji trebalo da znaju nešto? Dobro je da je tvoj učitelj direktor akademije, možda zna nešto o tome. Mora da se šališ. Nego... Šta? Još jedan učenik je primljen kao izuzetak. Današnji čas je završen. Ne zaboravite da trenirate kada se vratite. Učitelju Stringer, sačekajte. U čemu je problem, Luke? Želim nešto da vas pitam, učitelju. Zaista, reci. Šta bi to moglo da bude? To zapravo nije ni važno. Imao si priliku, zašto nisi pitao? Svi su gledali pravo u mene. Zbunio sam se i nisam mogao da govorim. Tako? Zašto onda ne razgovaraš s njim nasam? Zar ovdje ne postoji niko koga bi mogao da pitaš? Ko je bio prvi izuzetak na akademiji? Čuo sam, teta Suzi, da ste počeli da radite na akademiji veoma davno i zato... Valjda znate ko je to, zar ne? Kako ste uopšte došli do takve ideje? To... Nećemo sad u detalje. Momci, zaboravite na to. I nemojte više da se raspitujete u vezi s tim, razumeli ste? Zbog čega? Dobro, nema vremena da se zamajavam s vama. Moram da se vratim na posao. Znao sam, vidi se da nešto krije i to me čini još više radoznalim. Ali zašto da krije? Mislim da će se osjećati krivom ako nešto kaže. Zaista želite da znate? Zdravo, društvo. Ja sam Viki iz Odeljenja za izdržljivost. Zdravo. Ja sam Luke. Da li ti znaš nešto o tome? Ja ne, ali zna moja sestra. Lili je moja sestra, starija učenica iz Odeljenja za napad. Ne krivite, teta Suzi. Postoji razlog zbog čega neće ništa da kaže. Koliko ja znam, pre nego što ste vi došli, postojao je još jedan učenik koji je primljen kao izuzetak. To je bilo kada je na mestu direktora bio učitelj Yi Chuan. Zove se Phantom. Očigledno da je direktor Yi Chuan imao visoko mišljenje o njemu, pošto je primljen kao izuzetak. Stvarno? Ali jednog dana je Phantom naprosto nestao sa akademije. Čak su svi podaci o njemu izbrisani ili su nestali bez traga. Otad svi drže jezik za zubima i ne govore o njemu. Kako je mogao bez traga da nestane? I zar je to razlog da svi podaci budu izbrisani? Vi želite sve da saznate, zar ne? Pronašle smo jedan trag. Čula sam da postoji prostorija koju je direktor Yi Chuan koristio na poslednjem spratu. Možda neki podaci u Fantomu još uvek postoje. Ali akademija je izričito zabranila pristup toj prostoriji. Zašto? Legenda kaže da će vas zadesiti prokletstvo ako otvorite tu prostoriju. Koliko znam, svakoga ko je želeo da otvori vrata te prostorije zadesila je nesreća. I u tad... Akademija je zabranila svakome da govori o Fantomu ili o toj prostoriji. Zato sad svi drže čvrsto jezik za zubima i istina je zataškana. Vremenom Fantom i čitava priča o njemu pretvorila se ni u šta drugo nego u legendu. To su samo glasine, ne znači da je istina. Luke, zašto ne bismo bacili pogled? Ali... Šta je sad? Mislim da moramo da prođemo pored učiteljeve kancelarije da bismo došli do vrha. Da? Ne želim da nas učitelji uhvate... A zaista je teško da prođemo neopaženi. To je tačno. Opustite se. Smislili smo plan još veoma davno. Dozvolite da vam pokažem jedno mesto. Već dugo pešačimo. Gde to idemo? Nemojte da se brinete, samo me pratite. Tačno ispred nas, pogledajte. To je Nado kovačnica. Tu se proizvode delovi za Nado. Ima puno dima, što znači da je majstor Yu Cao još uvek unutra.
Yu Cao je čuveni i glavni majstor Nado Akademije. On je ovde duže od svih članova velike škole. Možda on može da nam pomogne. Wow, dali ste nam nadu. Ne radujte se prerano, on nije lak za saradnju. Nikako ne smete po ma koju cenu da ga izazivate. Da li vam je to jasno, momci? Jasno. A? Pogledajte, neko je na vratima. Majstor Yu Cao, molim vas, otvorite. Majstor Yu Cao. Učitelj Wilbur me je poslao. Molim vas, izađite na trenutak, majstore Yu Cao. To je nemoguće. Hej! O ne, moji delovi! Uplašili ste me. Bili ste preglasni. Žao mi je. Nismo bili tako glasni. A? Zar ti nisi onaj momak koji je prvi položio test sklapanja? Ja sam Alan iz odeljenja za odbranu. Učitelj Wilbur me je poslao da donesem njegove delove majstoru Yu Cao na popravku, ali kucam već prilično dugo. Majstor Yu Cao uopšte ne obraća pažnju na tebe, zar ne? Da, a pored toga sam želeo da mu pokažem svoje delove koje sam napravio. A? Ti sam praviš delove za Nado? Da, napravio sam ovaj. Ali i ovaj. O, strava! Kako si ih napravio? Ovi delovi su najjednostavniji za izradu, nego... Hej, ti, zar nisi ti Luke? Poznaješ me? Naravno, zar postoji neko ko te ne zna na ovoj akademiji? Stvarno? Uzgred, Luke, smem li da pogledam tvoj Nado? Da pogledaš moj Nado? Da, samo želim da pogledam kako je sastavljen Nado koji priziva vilenjaka. Dobro. Wow, tako je, tvoj Nado ima savršen oblik. Naravno da fantastično izgleda. Šta? Zašto je odjednom tako mračno? Čini mi se da počinje kiša. Ništa ne možemo da učinimo. Najbolje je da se vratimo. Uzalud smo išli. Rekla sam vam da je teško naći tog majstora. Nadam se da si sad shvatio, Luke. Moram nešto da završim. Vidimo se, društvo. Hej, ne ideš na spavanje? Moram da vratim ove delove nazad u učiteljevu kancelariju. Ne bi bilo dobro da učitelj sazna da neki delovi nedostaju. Nagrabusio bih to opako. Da, shvatam. Onda, zašto ne bismo krenuli s tobom? Tako možemo da se ušunjamo do poslednjeg sprata i do tajne prostorije očas posla. Da se šunjamo do poslednjeg sprata? Zvuči previše lako, ali šta će se dogoditi ako nas uhvate? Šta će se dogoditi? Bićemo kažnjeni ili izbačeni? No, zar to nije opasno? Ne znam o čemu govorite, ali bolje da me ne povlačite sa sobom. Moram da pokušam. Na kraju krajeva, to je prostorija mog deke. Šta? Jesi li rekao deka? Nemoguće, nije valjda da je tvoj deka. Taj direktor Yi Chuan o kojem govorite je zapravo moj deda. Prvi pojedinac koji je koristio energetske elemente. Da bi se Nado Čigra vrtela. Da. Učitelj Yi Chuan koji je osnovao akademiju. Čovjek koji je bio prvi direktor škole. Da. Čekaj, govoriš li istinu? Da. Ali tad sam bio veoma, veoma mali, tako da se većine stvari ne sećam. I nemam predstavu gde bi deka sad mogao da se nalazi. Setio sam se nečeg. Tad kad smo se razišli... Star Soul je preopasan. Ne smeš ni da ga dotakneš. Zato ne želim da budeš Nado igrač. Deka mi je tad rekao... Da ne diraš Nado Čigre. Mene zanima šta je Star Soul. Zašto bi ti rekao tako nešto? Ne znam ni sam. Zato sam se pridružio Nado Akademiji kako bih rešio zagonetke koje mi je deka ostavio. Pravi odgovor. U redu. Dogovoreno, drugari moji. Idemo u prostoriju na poslednjem spratu. Šta onda čekamo? Hajdemo. Požuri, Alane. Šalite se. Tamo je kancelarija. Hvala ti, ne zahvaljuj mi se. Kako najbrže da dođemo do poslednjeg sprata? Pored kancelarije, a zatim u stepenice. Zapamtite, budite veoma tihi. Thank you.
zašto ste me uvukli u ovo? Bez tebe ne bismo mogli da se opravdamo u slučaju da nas uhvate. Molim te, pomozi nam. Žao mi, Alane. Nije valjda. Da li mi se priviđa? Nema nikakve prostorije. Drugari, jesmo li na pravo mesto? Stigli smo. Prostorija je verovatno ovde negde. Pogledajte, ovo mora biti prolaz. Kakav prolaz? Zar to nije običan zid? Ej, nije važno. Pokušajmo. Ne uspeva, ne mogu da otvorim. Šta kažeš? Imaš ideju? Treba nam ključ. Ključ? Možda je ključaonica negde skrivena. Razvojite se i potražite. Da. Ne trudite se, Eno. Šta je to? Ovo? Oblik ove ključaonice? To je Nado! Siguran sam. Otvorit ćemo vrata uz pomoć Nado čigre. Moramo da pronađemo Nado takvog oblika. Ali postoji bezbroj Nado čigrica. Zašto ne upotrebimo prvo Aris Wings? Ne uklapa se. Naravno, dobro pogledaj ovaj žleb. Pozicija prstena napada na toj bravi posebno je zaobljena. Tvoj prsten napada je u žlebovima, zato ne odgovara bravi. Da probamo moj? Pogrešan Nado šiljak. Sad ja, probajte moj Jade Bowl. Ni tvoj ne odgovara. A? Čim pogledam bravo, znam da nije taj model. Šta? Ne možeš da znaš ako ne probaš. Zaista, samo pogledom možeš da proceniš. Pretpostavljam. Moja porodica proizvodi Nado čigre. Poznajem sve modele, karakteristike i oblike svih njihovih delova. Wow, stvarno! Zar nemaš kod sebe razne delove Nada? Zašto ne sastaviš Nado koji će odgovarati ovoj ključaonici? Nije tako jednostavno. Izvodljivo je, drugari, ali rastaviti Nado i pronaći odgovarajuće delove za neku drugu čigru je veoma, veoma teško. Čekajte, da li je ovo... Nemoguće. Kako je ovo moguće? To je njegov potpis. Šta? Ne umišljam. To je potpis velikog majstora. A to znači da je ovaj mehanizam osmislio neponovljivi majstor Ban Cao. Majstor Ban Cao? Ko je to? Stvarno nemate pojma. On je majstor kovač koji je oformio akademiju zajedno sa prvim direktorom. Sad shvatam, suština je u tome da se prostorija može otključati Nadom sastavljenim na licu mesta. Moraš pomno da pratiš uputstva da bi sastavio odgovarajući Nado. Ovo je izazov koji je sastavio čuveni kovač Ban Cao. Kako je uzbudljivo! Šta ga je ispopalo? Nije važno, dok god je dobro raspoložen. Prihvatam izazov čuvenog kovača. Dajte mi malo vremena, sigurno ću napraviti Nado koji može da otključa ovu bravu. U redu, sve je na tebi. Da. Kako mi se čini, šiljak sigurno pripada istrajnom Nadu. Hoće li se ostali uklopiti u one sa drugim atributima? Prsten napada i prsten odbrane. Odlično. Tako je, sklopit ću ga. Malo strpljenja. Sastavio sam ga, uspeo sam. Bravo, Alane. Vrijeme je da probamo. Da pokušamo. Prostorija mog deke. Pogledajte, velika borbena arena. Ova arena nema ni jedno mesto za igrača. To je nemoguće. Koliko prelepih delova. Budi oprezan. Šta? Ovo je vrlo redak i neobičan deo za napad, kao i ovaj. Ovo je originalni deo prvog Nada majstora Cao. Budite tihi. Neverovatno. Liči na trezor pun blaga. Oprezno. Prelepo. Hej, to je...
to čuveni fantom? Šta se događa? To je Nando! Kako je to moguće? Još jedan! Šta je? Ne izgleda dobro! Kojeg to lansira? Ima ih mnogo! Ne, lansiraju se automatski. Aktivirala se zamka. Šta? Da li je ovo kraj o kojem čitav svet govori? Nemoguće! O ne, drugari, ima ih previše! Moramo da se izvučemo! Ajde da uzvratimo! U napad, Fiery Dragon! Pomozi nam, Earthwing! Nastavi Fiery Dragon! Prejaki su! Hej, klinci! Sklonite se iz ovih stopa! Učitelj Wilbur! Napred! Sacred Guardian! I oni zločistih nadar tigri su konačno blokirani. Ha! Pitate se zašto? Zato što Sacred Guardian ima točak koji uspešno odbija napade. Hajde, napadite! Sad vidite što je prava odbrana. Sacred Guardian... Napad! Wow, sredio ih je! Sad znate zašto je Wilbur učitelj. Opako! Hoćete da vidite još? Onda napustite ovu prostoriju s mesta. U redu. Tako da krem. Alanem... Zadužio sam te da dostaviš delove za nadočigare. Da nisam naslutio da se nešto dešava i s mesta došao, bili biste u veoma velikoj nevolji. Izvinite, učitelju Wilbure. Ne, za sve sam ja kriv. Ala nema ništa s ovim, izvinite. Ej, nećemo valjda biti izbačeni. Ne, samo što smo upisali akademiju. Kako ste uspeli da uđete u tu prostoriju? Ulaz je zaštićen mehanizam koji je postavio majstor Cao. Da li to znači da ste otučali bravu koju je napravio čuveni majstor? To... Da li je to istina? Ja sam to uradio. Iskoristio sam delove koje ste mi dali i par svojih da sastavim Nado. Nije loše, momče. Šta? Baš si me lepo iznenadio. Zagonetku koju je ostavio majstor Ban Cao rešio je učenik koji je tek počeo da pohađa našu akademiju. Kakav je to poseban talenat? Izuzetno sam ponosan na tebe. Šta? Hvala, učitelju. Po zakonu, bili biste kažnjeni izbacivanjem sa akademije, ali zbog Alanove snalažljivosti napravit ću izuzetak ovog puta. Hvala! Međutim... Ovo ne sme da vam se ponovi. U suprotnom, neću biti tako blag. Razumeli? Da, profesore, učitelju. Super, nećemo biti izbačeni. Zahvaljujući tebi, Alane. Hvala ti, Alane. Zapravo, ja sam se u jednom trenutku zabrinuo. Šta? Hoćeš da kažeš da je novi učenik iz odeljenja za odbranu uspeo da otključa vrata čuvenog majstora? Tako je. Ali je to zapravo bila Lukova ideja. Momka koji je primjen kao izuzetak, kako se sećate? Sećam se. Ali ne znam za čim je u stvari dečko tragao. Ako ga toliko zanima ta prostorija, da nije... Ništa nismo uspeli da saznamo. Nema veze. Bar se sjajno osjećam. Da. Tako je.